Počeo sam da dajem kad sam se zaposlio u Tigar. Znači onda mi je bilo prvo davanje u Tigru i sada mi je zadnje davanje kao penzioner Tigru. Znači prošle godine mi je bilo, neće više da uzimam jer imam 65 godine. A dao sam preko 102 ili 3 puta, tako nekako. Bili smo mladi i onda su nam trebali slobodni dani. I onda smo dali krv da bi dobio 2 dana slobodno. I onda tako je bilo dok smo bili mladi, dok nismo shvatili, razumili da je to humana stvar, da to treba da se tako radi. I onda smo posle prekinuli više, ostale su mi dosta one što smo dobijali za ti 2 dana krv, nisam ih više koristio i onda sam shvatio da je to humano i tako sam nastavio da do dana današnjega da dajem. Imam ćerku i ona je davalac, ona je već 13-14 puta kako je dala. Tako da krenula je mojim stopama sad, dokle će, vidjet ćemo.